Poštovani gledaoci, ekipa Balkan televizije se nalazi u Bačkom Petrovcu, akvaparku Petroland. To je mesto gde zabavu mogu da pronađu najmlađi, ali i stariji. Upravo smo sa posetiocima pričali šta je ono što im se najviše sviđa. Sviđa Petroland? Pa iskreno sviđa, mnogo mi se sviđa, topla je voda, uslovi su veoma fini, raz avanture za nas nežera kao i za naše roditelje, za sve sada posjetilice. A šta ti se najviše sviđa, da li tobogani, bazeni? Pa sve okutam se, sve sviđa, ako bi morao odnešli da berem, to bi bio ovaj King Touran. Ti si prvi put ovde? Ne, drugi put. Hoćeš doći ponovo? Naravno. Super, fenomenalno. Šta je ono što vas posebno inspiriše? King. King, tobogani, sve. Je li to strašno kad se spustite toboganom? Ne. Kakav je osjećaj? Fenomenalno. Pa, dobar je. Sviđa mi se. Što je ono što ti se najviše sviđa? Tobogani, bazeni? Pa da, bazeni inače. Tobogani onako, ne ide na njih, ali bazeni. Bazeni sa talasima, relaks bazeni? Da, to je isto dobro. Da li si prvi put ovdje? Ne, ovdje sam, ne znam koji, 10. put. Znači dolaziš redovno? Da, pošto sam ja iz Beča, pa onda dolazim kad, baš zbog ovoga. Sa kim dolaziš? Sa porodicom, sa prijateljima? Mi sa tatom i sa bratom. I da li bi preporučio i drugima da dođu? Pa naravno. Kako se provodite u Petrolandu? Pa zaista smo zadovoljni. Sve je ovdje sjajno. Prvenstveno sam ambijent. Vreme je sjajno, tako da nemam što da kažem, zaista sjajno. Šta vam se najviše sviđa? Da li su to bazeni, tobogani? Iskreno tobogani, tobogani. Zaista sjajno. Nemam reći, ovo je stvarno blago. Pravo blago i za Petrovac, u ostalom i za Novi Sad, jel, koji je tu najbliži grad, tako da sjajno, sjajno. Jel dolazite redovno, koliko često? Pa verovali ili ne, iz Novog Sada sam, ali prvi put sam ovdje, na nagovor svoje čerke od 6 godina. Hoćete doći ponovo? Vrlo rado i to u što skorijem roku. Što skorijem. Sve je sjajno, sve je sjajno. Apsolutno nemam nikakvih zamerki. Nemam šta da se kaže. Super je. Uživam ovde, a ovde sam prvi put ove godine. Prvi put. I šta vam se najviše sviđa? Da li su to bazeni, možda tobogani? Pa sve. Sve pomalo. I tobogani, i ovaj bazen, sve pomalo. I gde su talasi, sve pomalo. Mi iz Beograda dolazimo ovde i doduše jednom godišnje, ali svaki put se oduševimo i svaki put adrenalin. Tako da. Divno je. Šta je ono što vam se najviše sviđa? Da li su to bazeni, tobogani? Joj, pa najviše adrenalina je kamikaza, crni tobogan, ne znam kako se zove, i zeleni, da. Dolazite sa porodicom, sa drugom? Porodicom, suprug i dečica ne izbijaju iz one reke i tako da, ali sve objelazimo. Tako ovdje smo ceo dan. Znači može da se pronađe zabava i za starije i za mlađe? I za starije i za mlađe, da. Nas ne može da izbaca do 8 ovdje. Odlično, mi dođemo svake godine, s tim što smo ove godine morali da čekamo, eto, avgust mjesec da bude lepo vreme, ali sva sreća, evo, čim je bio prvi lep vikend, mi smo došli. Ostajte ceo dan? Najverovatnije da, dokle god je klincima interesantno, mi ćemo ostati. A šta je ono što vam se najviše sviđa?
Meni i mom mužu ovaj relax bazen i talasi, a klincima tobogani i ova Crazy River. Mnogo volim vodu, ja sa vreme budem u vodi, a ovaj, to mi je stvarno super i zato što je topla voda, to mi se najviše sviđa. Ima bazena po Novom Sadu sad više, ali ovde mi se najviše sviđa što je topla voda i ne moram da se mislim, znači samo uđem i banja ceo dan. I da li biste preporučili i drugima da dođu? Naravno, da. Svako mi, evo, sad danas smo baš doveli drugare koji žive u Švajcarskoj i još jedne drugare iz Novog Sada, tako da ovaj, kogod dođe mi uvek preporučimo da dođe ovde. Odlično, jako lepa atmosfera i odlično je vreme, sjajno je sve. Bazeni ili tobogani? Pa sad, zavisi ko kako više voli, ali bazeni, ja sam više za bazene. Koji bazen? Sa talasima, naravno. To je najbolji bazen. Odakle dolazite? Iz Petrovaradina. Dolazite redovno? Redovno, svake godine, svake sezone dođemo. Pa koliko puta možemo, toliko dođemo. Šta je ono što vam se najviše sviđa, bazeni, tobogani? Tobogani, odlično su. Onaj plavi je najbolji, najviši i najbrži ide. Je li to možda strašno kad se spušta tobogan? A je, malo vas uhvati adrenalin, ali dobro. Je li dolazite redovno, odakle ste? Pa ne dolazimo, baš iz Hrvatske, iz Iloka. Sviđa u akvaparku? Super, odlično, ovo je najbolji akvapark. A šta je ono što ti se najviše sviđa? Jesi to bazijeni i tobogane? Da, sve nam se sviđa najviše. Jesi se spuštala toboganom? Jesam, svakim. I kakav je osjećaj? Odličan. Jel možda strašno pomalo? Pa neki su malo strašni, ali neki nisu. Jesi prvi put ovde? Jesam. Hoćeš doći ponovo? Hoću. A odakle nam dolaziš? Sa Novog Beograda. Kako se tebi sviđa spuštanje toboganom? Super. A hoćeš ponovo doći da se spuštaš? Hoću. Zebra. A šta je to? Je li to tobogan? Je li strašno? Nije strašno. Jesi prvi put ovde? Nisam, bio sam to svaki godine. A bazeni, ili ti se sviđaju bazeni? Aha. Pa one s talasima mi najbolji. Super. Da. Šta ti se najviše sviđa? Pa kamikaza ova gore. Kakav je osjećaj spustiti se kamikaza? Pa imaš adrenalin u sebi. Kakav je osjećaj spustiti se kamikazom? Pa lepo si, uzbudno. Je li strašno? Nije, nima. Lijepo. Lijepo. Da. Je li se sviđa? Da. Da. Strašno? Strašno. I šta vam se još sviđa? Možda bazeni? Sve. Sve ovdje. Talasi tamo, jel? Da, talasi. Talasi.
pravi osjećaj. Odlično, na adrenalin radi. Idemo, 3-4. Baš mi se sviđao, došli smo jedan cijeli dan, baš je ono ugodno i ostaćemo i sutra, koliko je dobro. I šta je ono što vam se najviše sviđa, bazeni, tobogan? Ma sve je dobro, tu je hrana jeftina, dobre su i cure i bazeni su isto odlični, sve je vrhunski, dobra zabava u Srbiji. Odakle dolazite? Inače smo iz Vukovara, iz Hrvatske, evo došli smo, čak smo daleko došli, koliko je na 100 km. Pa evo, zadovoljni smo, dolazimo već treći puta ove godine, malo nam treba dugo iz Vukovara dolazimo, ali evo, zadovoljni smo, zato i dođemo ponovo. Što vam se najviše sviđa? Pa, sviđa nam se King Tobogan, nam je nekako najbolji, zato smo i došli. Da li si se spuštao toboganom? Kako ne, pa naravno, zbog toga i dolazimo najviše. I kakav je osjećaj? Pa, fantastičan, stvarno, ima i zanimljivih stvari, i prekrasno, ne možeš se reći. Da li ste probali bazen sa talasima ili bazen za relaksaciju? Jesmo, naravno, bilo je odlično. I šta je ono što vam se sviđa ovdje još u akvaparku? Pa sve je super, tobogani su najbolji. Zbog tobogana i dolazimo i to je to. Jeftina pljeska. Jeftina pljeska, sladoledi jeftini, hranama, sve. Kako vam se sviđa akvapark? Dobro. Super je kada. Da, super. I kako se provodite? Lepo. Dobro je. I šta je ono što vam se najviše sviđa, bazeni, tobogan? Pa tobogan i bazeni, deci je zanimljivo. Znači, zabavu mogu da pronađu i mlađi i stari. Naravno. Pa kao i svi bazeni, pretpostavljam, tako i na nas utiče ovo nepovoljno vreme koje je bilo do sada kišovito, ali eto, krenulo je ovo sunce, tako da krenuli su i ljudi da dolaze. Generalno slabija je sezona i to se vidi po odzivu posetilaca, ali mi smo pripremljeni, sve je pripremljeno za posetioce, jedino su ovi sunčani dani koji su u manjku ove godine to sprečili, ali generalno zadovoljni smo. Sad to što možemo da izvučemo, to neki maksimum, to je to optimum od ovog vremena. Da li će možda biti produžena sezona kupanja? Pa to zavisi sve od vremenskih uslova. Mi smo isto krenuli u maju, pa je bilo lepo vreme, pa se slošilo, pa se sad nadamo barem lepom septembru, gde će ljudi moći još da iskoriste ovu geotermalnu vodu koju mi posjedujemo ovde. I ove godine šta imate od novina? Pa zaokružili smo tu celu ponudu i sa ugostiteljskim objektima gde ima ponuda hrane i pića, sladoleda, slatkiša, raznih koktela itd. I ubacili smo još jedan bazenčić za malu decu sa brodićima gde mogu da se vozaju, malo da izađu iz ovih tobogana i vode, malo da se provozaju na suncu. Znači, pored zabave razono da imate i ponudu hrane i pića, da li možemo da kažemo da je onda ovo izlet za celu porodicu? Jeste, naravno, kako pojedinci, tako i cele porodice mogu da doći kod nas, jednostavno da se odluče jedan vreo dan ili hladan, kako god im odgovara, mogu da dođu ovde kod nas, imaju sve obezbeđeno, ležaljke, suncobrane, zabava na vodenim površinama, također hrane i piće u izobilju i da biraju šta god požele. I još nam recite radno vreme. Radimo od 10 ujutru do 7 uveče, kako radnim danima, tako i vikendom, tako da svi su dobro došli.
Kako ti se sviđa bazen sa talasima? Baš je super i baš je lepo da se tu skače i može da se istrohodni kroz talase. Da, baš je lepo. Jesi bila na toboganu da se spuštaš? Jesam, bila sam tamo i tamo i najbolje je bio onaj zeleni da se ovako spušta pa ideš gore. I jesi ovde prvi put ili si bila već i ranije? Ovde sam prvi put. Hoćeš doći ponovo? Hoću. I reci mi odakle dolaziš? Iz Lovćenca. I sviđa ti se ovde u akvapark? Da. Odlično, prvi put sam ovde, baš mi se sviđa. Lepo jako. I šta je ono što vas najviše inspiriše? Da li su to bazeni, tobogani? Tobogani nikako. To je za decu. U svakom slučaju, veštački talas i brza reka i relaks bazen, odlično. Da li biste preporučili i drugim posetiocima da dođu? Kako da ne. Sve i svakom bi rekla u principu koji ima malu decu da dođe. Jer ovo je stvarno za decu ekstra. Sve vrste zabave, lep restoran, čisto, uređeno. Stvarno mi se sviđa, lepo je. Sve preporuke u svakom slučaju. Nešto. Ima još nešto. Da. Luda reka. I šta se tamo radi? Šta to znači luda reka? Pa, reka onako, sad kako da kažem, mislim ko reka je i onako kao da te tašu gore. I jesi probao i neki tobogan? Da, skoro sve. Je li strašno kad se spuštaš toboganom? Pa, znaš kako koji. Ali ti se nisi plašio? Ne, nisam. Super, prvi put smo ovde i lepo je baš sve kako treba. Tako da mislim da je jedan od boljih akvaparkova u Srbiji gde smo posetili. Tako da, petica. Kakva je voda, kakvi su higijenski uslovi? Veoma, veoma dobri. Znači, kad upoređujem ostale akvaparkove i ovde baš na nivou. Znači, tako da kvalitet vode je jako dobar.